U Narodnom pozorištu Toša Jovanović premijerno je izveden prvi zrenjaninski mjuzikal pod nazivom Bilo jednom u Banatu. Legenda o pozorištu Igora Bojovića kao i mnogi istorijski dokumenti pomogli su u stvaranju dramskog teksta za ovo pozorišno delo. Balada o teatru i ljubavi bila je velika inspiracija reditelju Vladimiru Laziću koji je po prvi put suočio glumce sa dramske i lutkarske scene. Pa ovo je činjenica, prvi put da radim sa glumcima i s jedne i s druge scene i na početku je to bilo jako raznorodno. Međutim, zahvaljujući njihovoj, s jedne strane skromni ljudi koji su sve dali od sebe, a s druge strane veoma vredni i ovde vidjet ćemo da su i kreativni bili i tekako, tako da na kraju je to jedna kompaktna celina, jedan amalgam za koji možemo reći da je na radost pozorišta, da li će biti na radost publike, to možemo samo naravno da verujemo, ali da su kao jedan složni ansambl i da ćemo vidjeti cirka 30 ljudi koji deluju kao ansambl bez ikakve razlike kom ansamblu pripadaju, kojoj dobi. Glavna ženska uloga poverena je Katarini Sarić i Mitri Mladenović. Ove mlade glumice kojima je ovo prvi profesionalni angažman tumače lik Marije Tot, mlade glumice putujućeg Peštanskog pozorišta. Meni je velika čast, prvenstveno, ali i dalje nisam svesna. Možda ću biti nakon ovog večerašnjeg igranja, možda ću biti tada svesna šta sam u stvari odigrala i bilo je malo teže tokom procesa naći lik, ko je ona zapravo i naći tu crtu zbog čega je taj grof se toliko zaljubio u nju da bi je sagradio pozorište, mislim, to je opet velika stvar, tako da ne znam, nadam se da sam to pronašla, pa publika će prosuditi. Nakon intenzivnih petomesečnih priprema glumci su srećni da je proces gotov. Kako kaže Ljubiša Milišić, kraj procesa znači početak novog putovanja. Ja u ovoj predstavi tumačim ulogu ostarelog vođe glumačke trupe i ovo je nešto što on nosi u svom putujućem pozorišnom životu kao kostim i verovatno i spava u njemu i verovatno provode život u nečemu što je ovako toplo i debelo, a dobro je i za scenu. Dve godine su protekle od prvog pominjanja mjuzikla u našem pozorištu. Direktor ove kuće, Ivan Francuski, ne krije zadovoljstvo i najavljuje nove predstave tokom ove sezone. Pa ja mislim ono što sam vidio od glumaca da će to biti sjajno. Mislim da je dobro režirano, dobra je muzika, koreografija i mislim da će to biti jedan sjajan muzikal i da će biti veliko iznenađenje, prijatno naravno za publiku, za one koji budu došli. Pa evo, posle ovoga muzikla mi krećemo sa novim projektima. Već znači za nekoliko dana krećemo sa jednom novom dramskom predstavom i sa lutkarskom i naravno pripremu za novu godinu što se deca tiče i paketića. Bilo jednom u Banatu na potpuno specifičan, neobičan i nesvakidašnji način prikazuje odnose između dve suprotstavljene klase, između ljubavi i mržnje i između materijalnih i moralnih interesa. Pored Katarine Sarić, Mitre Mladenovića i Ljubiše Milišića, uloge u ovom ostvarenju tumače i Andrija Daničić, Edit Tot, Sanja Radišić, Stefan Jonin, Nataša Milišić, Miroslav Maćoš, Danilo Mihnjević i mnogi drugi. A od ovog trenutka ne sme niko da me dira jer mi se u studiju pridružio zvanično najjači, ako mogu tako da kažem, momak na Balkanu, najjači u powerliftingu. Njegovo ime je Vanja Števanov. Vanja, dobrodošao u Vikindicu. Hvala, sve našao. Čestitke, ovo su još uvek, da kažemo, sveže vesti od pre svega nekoliko dana. Zvanično si i najjači, najbolji u ovom sportu. U pitanju powerlifting kategorija... Koja si rekao da je? Kategorija je do 83 kg. Mm-hmm. Ali disciplina je? Disciplina je bench press. Bench press. Dobro. Kako ti zvuči to kada ti kažu da si najjači? Jel se osjećaš ono kao pa da, znao sam ili wow, nisam očekivao? Nisam očekivao, ne gledam sebe kao najjačeg. Jednostavno, samo gledam to kao sport i trudim se da budem što bolji u tome i posvetio sam se tome totalno, tako da samo trud. Da. E sad, za one koji možda ne znaju, mada mi jesmo ove emisije pričali ranije o powerliftingu, bila nam je baš Seka Arnautović ovde i gošća, u pitanju su baš, ili tako, vežbe snage, koliko ste snažni, jaki. Tako je, da. Mm. To je sport snage. Mm-hmm. Znači, to je, ljudi mešaju bodybuilding i powerlifting, ne znaju tačno šta je powerlifting, pošto nije toliko
Ako, da u čemu je popularna razlika, ajde baš sad kada govorimo? Razlika je, eto, powerlifting je sport snage. Znači, sport snage, eto, ja u disciplini bench press, to je osnovna vežba za grudne mišiće, na primjer, i u kojoj je uključeno cijelo telo. I bukvalno svu snagu i sebi bukvalno ispoljavamo u tom jednom pokušaju. Tako da, ovaj, razlika je što je bodybuilding, eto, poziranje neko i ulepšavanje tela, a powerlifting je snaga. Mm-hmm. Gde ti nađeš svu tu snagu? Kao da izači tegla. Pa ne znam, jednostavno je, treniram dugo i to mi je, ide jednostavno urađeno meni. Je. Da, rekao si mi čitav život si u sportu, a negde 3,5 godine, ili tako se baš u ovom konkretno? Po 3,5 godine sam takmičen, počeo sam pre 3,5 godine. Ovaj, ja stojim da treniram u teretani već više od 13 godina, skoro 15 godina. E sad, zanimljiv podatak vezan za tebe je da ni sa jednog takmičenja do sada nisi se vratio bez zlata. Da. Znači, ne bez osvojene medalje, bez zlata se nisi vratio. Pa, tako je ispalo, nisam stvarno to očekivao. Uvijek sam vidio da sam, ajde kažem, jako to, u toj disciplini. Uvijek u teretani, uvijek mi je ja, najjače sam bio u benču i ajde rekao da probam. I na takmičenju, što su me ljudi ubeđivali. I ovaj, kontaktirao sam svog sadašnjeg trenera, Ećim Zorana. I on, mislim, nije mogao da veruje u te rezultate, ovaj hteo da proveri. I onda smo, ovaj, hajde, proverili, izašli na jedno takmičenje. I stvarno, svako naredno takmičenje su sve bolji rezultati. Naravno, sa njegovim treninzima, njegovim sistemom rada, koji pratim i dan danas, tako da, ovaj... A kako izgledaju ti tvoji treninzi? Pretpostavljam da su baš previše intenziteta. Su, naporni su, veoma su naporni treninzi. Jer svaki dan su potrebni treninzi? Treniram 5 puta nedeljno, pošto u svakom sportu moraju imati odmora, kao i ovome. Ovaj, 5 puta nedeljno, veoma jakih treninga, s tim da meni to teže pada, još teže mi pada, zato što imam korigovani režim ishrane. Zato što upravo to sam tela te pitam, pretpostavljam da i to je jako bitno. Moram da upadnem u kategoriju, znači moram da upadnem do 83 kg, a ja sam uvek tu negde preko toga. Uvek, i uvek moram da pazim šta jedem, a u suštini to za taj sport nije toliko, ovaj, nije dobro, zato što se tu gubi snaga kad se jede tako neka lakša hrana. Ovaj, nama treba i jača hrana, u suštini. Čega ti najteže da se odrekneš kada je hrana u pitanju, kad treba eto koju kilo da smršaš? Baš se odreću mnogo što se tiče hrane. Kad se pripremam za takmičenje, ovaj, bukvalno izbacujem ugljene hidrate od sokova, slatkog, testa, hleba, bukvalno te stvari koje najviše volim. Ono što bi rekli što je najukusnije, ti ne jedeš, tada. Pa, bukvalno tako, da. Da, tako da, ovaj, teške su pripreme veoma, ali svaki put mi se isplatilo, tako da sam zadovoljan. Posle, naravno, uvek ima, ovaj, što bi bilderi rekli, taj cheat day, taj neki dan koji jedemo normalno sve što poželimo posle tih takmičenja. A da li koristiš neke suplemente u ishrani? Pa suplemente nekoj prirodnoj bazi. Znači, to sam bukvalno počeo pre 2-3 godine na nagovor mog trenera. Tako da, ovaj, pošto ja sam odavno izašao iz tog nekog rekreativnog treniranja i već ti suplementi su mi potrebni zato što ne mogu dovoljan unos proteina da unesem kroz hranu. Tako da moram da imam i ovaj unos suplementa. Jel bih rekao, jel u životu imaš dosta odricanja? Ne mislim sad samo na hranu, nego generalno da bi se bavio ovim profesijama. Pa imam, zato što ovaj sport od koga ne može da se živi u Srbiji. Tako da, pošto ja i radim u firmi, i onda spojiti ta dva i jednostavno iziskuje mnogo energije i mnogo vremena i svega, tako da ovaj, dosta to bude naporno sve. A tebi je lepo krenulo, lepo ti ide u ovom sportu, imaš 30, ili tako, jednu godinu, eto sad 10. novembra očekujete još jedno takmičenje. Koji bi ti negde bio, Vanja, tvoj cilj, tvoja ambicija, gde bi voleo, odakle da doneseš sledeću zlatnu medalju? Pa, ne znam, voleo bi se nekog velikog takmičenja, evropskog prvenstva ili svetskog prvenstva, to ćemo vidjeti sledeće godine. Ovaj, ali za sada ću se, ovaj, sad je državno prvenstvo, kao što si rekla, eto, u novembru i zadovoljit ću se s time, ovaj, ako osvojim, što se nadam da hoću da. A kaži mi još, me jedna stvar zanima, da bi se neko bavio ovim sportom i takmičio profesionalno, da li treba da ima neke određene fizičke predispozicije ili je zaista dovoljno samo vredno trenirati u teretani i imaćeš rezultat? Treba i malo genetike, sigurno. Znači, sigurno treba imati genetike za ovaj sport. Ovaj,
ne ide svakome, na primjer, eto, znam dosta drugara moji koji treniramo zajedno bukvalno, ali nisu naći u tim nekim disciplinama. Ovaj, treba imati i genetike, ali naravno treba i puno vežbati. Baš ja sam se odricao mnogo i baš dosta dugo treniram, tako da... Mm-hmm. Šta je najteže što si podigao u životu, a da nije tegi teretane? Poslijem da si negde ono hteo da demonstriraš svoju snagu, pa si dizao i teške stvari. Pa ne znam, u suštini ništa mi ne deluje teško toliko kao ta teretana i tako to kada. Tako da, u suštini... Ovo... Znaš da ono takmičenje najjačih ljudi ono, u svetu što ima kada vuku, da, vuku ona kola. Da, nisam se probao u tome. Ovaj, za to treba da imam mnogo više kila nego sad i baš da to je skroz drugačije vrste treninga i skroz drugačiji način ishrane i svega, tako da ovaj, nemam vremena za to. Da, možda ni ambicije baš za tako nešto. Pa nemam, tako. Da. E sad, u tvom sportu, eto, pomenula sam malo čas i Seku Arnautović, koja je bila i gošća ove emisije. Ima i žena, nema mnogo, ali ih ima. Ima ih. Što ti misliš o njihovoj pojavi u powerliftingu? Pa meni je to super. Meni je to stvarno super kad vidim devojke ili starije ljude, na primjer, da treniraju. Meni je to stvarno fenomenalno. Seka kao takmičarka, veoma jaka devojka koja ima 50 kila, čučne sa 150 kila, sa 160 kila, radi mrtvo dizanje sa 160-170 kila, baš jaka devojka, isto ona je prvak države ovde i rekorderka, da. Tako da, meni je to fascinantno, tako devojka sa tako malo kila da može toliko kilograma da podigne. Koliko tu vanja ide iz glave isto, ne samo iz mišićne mase? Pa ide, ali to iz glave se sve nekako dolazi kroz trening. Znači što smo opušteni na treningu, što više vežbamo, sve to dolazi u glavi da možemo više, da možemo bolje. Da li ti imaš neke rituale, nešto što radiš neposredno pred takmičenjem, pre nego izađeš? Pa ne, ja sam... O čemu razmišljaš? Da li imaš neki metod opuštanja ili slušaš neku muziku? Pa, može se reći muzika, to čisto... Ono što te podiže, a? Ja sam malo drugačiji od toga, ja onako više volim neku smireniju muziku, u suštini ne ide baš smirenija muzika uz to, pošto onako malo treba da je jača, da energija, ja tako, u suštini ja nemam neki sad ritual poseban što bi izdvojio da radi brumeč. Ja sam miran. Ko bi rekao, jel? Da. Ono što me zanima, kako reaguju tvoje kolege, prijatelji, porodica sad kada znaju, ne samo sad, inače, eto, rekli smo svoje si ranije zlatne medalje, da si najjači, jel malo neko zazira od tebe u smislu, kao nećemo sa njim da se petljamo? Pa ne, na prvu pojavu, da. Na prvu onako pojavu svi onako gledaju s nekim malo onako ispod oka kad vide. Mislim da kad izađeš u grad, sigurno ti niko ne prilazi od muškaraca. Pa nije, ali u suštini svi prijatelji stvarno svi mi podržavaju, bodre me, čestitaju mi, stvarno su uz mene i baš mi je drago zbog toga. Ali ljudi čim me upoznaju na prvi neki pogled, čim na prvi razgovor odmah ustanove da sam normalan momak kao i svi drugi. Reši nam još jednu dilemu, da li devojke vole jake momke? Pa, uočljivi smo. Uočljivi smo, da, mi jaki momci, tako da mislim da vole, što da ne. Dobro, za tebe nema sada pauze, 10. novembra rekli smo imaš opet takmičenje, pretpostavljam, tempo je sad pred tobom, tako? Jeste, isto naporne pripreme su i dalje, koje već teku duži period, isto korigovana ishrana, suplementacija, korigovan sve, onako u rasporedu, da kažem, pa da, tako da... Dobro, mi ti želimo da nastaviš putem koji si krenuo, da opet se vratiš sa zlatnom medaljom, još jednom sve čestitke i svakako pratit ćemo i dalje tvoj rad. Baš, hvala vam. Entuzijazam je ono što navodi mlade ljude da se bez straha upuštaju u nešto novo. Po ugledu na kolege iz Beograda, Novog Sada i Zagreba, Galina Maksimović odlučila je da osnuje kinoklub u našem gradu, jer je Zrenjanin, kako tvrdi, idealan za osnivanje ovakvog kluba. Ideja je krenula od Vlade Đurića, direktora, to je pomoćnika direktora kulturnog centra i rukovodioca programske službe, koji je pohađao obuku za kinoklubaše na festivalu na Paliću. Kasnije je on mene kontaktirao i pridružili su nam se odmah Ivana Branković, Jelena Bunić i Jovan Mašorinac. Dakle, svi mi u toj nekoj osnovnoj ekipi imamo ili već neko filmsko obrazovanje ili neko relativno relevantno filmsko iskustvo. Tako da smo, u stvari,
Želeli da to nekako i ozvaničim. Dalje ćemo krenuti putem konkursa, kako to inače ide. Fokusirat ćemo se pre svega na domaće fondove, kasnije možda i na strane. S obzirom na to da su naše ambicije za početak vrlo skromne, dakle za početak nam je potrebna samo oprema i nekakav prostor, ne bi valjda trebalo da bude problema. Ali kažem, upravo zbog tog nekog entuzijazma mislim da ćemo da opstajemo, jer već imamo neke planove kako da i bez novca sprovedemo svoj program, kako da organizujemo projekcije, predavanja i neke uopštene saradnje. U Kinoklub Zrenjanin su dobrodošli svi, nezavisno od obrazovanja i filmskog iskustva. Profesorka španskog jezika Jelena Bunić prepoznala je potencijal kinokluba i priključila se osnivačkom timu. Pa, film je zapravo moja prva ljubav. Ona, od malih nogu sam obožavala film, glumu. Čak sam se i dvoumila da li da upišem dramaturgiju ili glumu ili režiju. I onda se pojavila druga ljubav, jezici. I onda sam završila na španskom, ali ovo naravno nije posustalo. Tako da i onda kad se javila ta ideja letos tih radionica filmske kritike, onda nekako rekao, hajde da probam kad se već nešto konačno dešava u našem gradu što se tiče filma. Kinoklub Zrenjanin održao je i prvu skupštinu, a ukoliko ste ljubitelj filma, priključite se kinoklubašima. Sve dodatne informacije možete pronaći na njihovoj Facebook stranici. Prijatelj, emisija Vikendica, Aviv Park, Zrenjanin. Drago mi je da ste i ovo nedeljno poslepodne proveli uz Vikendicu, kao i uz prijatelja naše emisije Aviv Parka u Zrenjaninu. Ja vam se u ime celog tima koji je realizovao i ovu epizodu puno zahvaljujem na pažnji. Želim vam prijatan ostatak večeri kao i početak nove radne nedelje. Obećavam i zakazujem i naravno druženje za sledeću nedelju u 17 časova sa nekim novim, interesantnim gostima i pričama. Prijatno večer!